reuma. Stanje koje obično asocijera na bol u zglobovima. Međutim, to nije samo jedna bolest. Zapravo, reumatskih oboljenja je preko 200. Mnogo je nedoumica i pitanja, a sve dileme razrešit će nam stručnjak. Dr. Ivica Jeremić, reumatolog iz Instituta za reumatologiju. Doktore, dobro nam došli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Imamo mnogo pitanja za vas i volela bih da odmah počnemo zabludama i da ih razjašnjavamo, jer kako je tema velika, tako ima i mnogo zabluda. Pa da pogledamo prvo. Reuma pogađa samo zglobove. I to je nekako logično da mi, kada nas bole zglobovi, pomislimo da je reuma. Možda je logično, ali nije tačno. Jel da? Definitivno nije tačno. Znači, reumatskih bolesti ima jako puno. I postoje one koji zaista jesu samo, da kažem, fokusirane na zglobove, ali imamo one bolesti koje mogu da zahvate apsolutno bilo koji organ. I sad svi mi koji smo nekad gledali doktora Hausa, videli smo kad god se nešto ne zna šta je, da se radi o lupusu. Zapravo, lupus je jedna od tih bolesti koja može da zahvati bilo koji organ u telu, uključujući i kosu i nokte. Autoimuna bolest i zapravo ono što je najčešće, pacijenti se žale na bol u zglobovima, često su malaksari, često imaju povišenu temperaturu, opadanje kose i ono što je vrlo karakteristično, imaju neke specijalne vrste osipa po koži. Ili pak bolest počne nekim potpuno drugim simptomom, recimo izlivom u plućnoj maramici ili u srčanoj maramici, tako da zaista može na vrlo različitih načina da bolest krene. Čudljiva boljka. Postoji jedna bolest koja uopšte ne liči na reumatsku i počinje tako što se neko osjeća umorno i boli ga glava i ona se zove fibromijalgija. I sad neko bi pomislio da treba da ide kod neurologa, da možda ima migrenu i tako dalje, ali kako da osobe koje imaju tu to oboljenje znaju da treba da se jave reumatologu? Dakle, ne može svako koga zaboli glava otići kod reumatologa. Nije to samo glavobolja. Znači, boli svaki mišić, budu glavobolje, gubitak koncentracije, izražen umor, nesanica. Aha. Često imaju probleme s pražnjenjem, bolove u stomaku. Onda neki pacijenti imaju senzacije udara struje, mravinjanja. Onda neki imaju senzacije da im je glava stegnuta u neki obruč ili tako dalje. Znači, mogu uzrok? Najrazličitiji simptomi. Pa uzrok je u stvari, da kažem, loša obrada signala bola koji dolaze s periferije. Ono što je karakteristično za fibromijalgiju, većina tih pacijenata ima pridružene neke psihijatrijske bolesti. Znači, većina njih ima ili depresiju ili anksioznost ili neke druge vrste poremećaja. I ono što je, da kažem, primećeno je da fibromijalgija obično kreće nakon nekog teškog stresa, ili to bude gubitak roditelja ili tako nešto, ili čak saobraćeni udes bude opisan kao kidač za fibromijalgiju. A da li se ta bolest uspešno leči danas? Pa ona se obično leči, da kažem, različitim, leči se kombinacijom s jedne strane lekova, idealno uključiti psihoterapiju, aerobni trening koji takođe pomaže. Ono što pacijenti neki put ne žele da prihvate jeste se ta bolest zaista najčešće leči antidepresivima, koji jesu nekim specifičnim... Lek izbora. Koji jesu lek izbora za ovo oboljenje. Dakle, reuma pogađa sve od glave do pete, to ne moraju biti samo zglobovi, iako zaista simptom nekog reumatskog oboljenja može biti bol u zglobovima. Tako je. Apsolutno. Prelazimo i na sledeću zabludu i ona kaže: kada zglobovi bole nekoliko nedelja, sigurno je u pitanju reuma. Kad zglobovi bole, ne mora nužno uvek da znači da se radi o reumatskoj bolesti. I znači, mnoge druge bolesti mogu da imaju kao simptom bolu s globovima. Pa ne znam, tako recimo može svaka virusna infekcija da da bolu s globovima. Mogu recimo bolesti štitaste žlezde nekada daju bolu s globovima i mišićima i tako dalje. Znači, razni poremeći mogu da daju bolove s globovima. Međutim, ono što je uvek znak za uzbunu kad primetimo da je neki zglobotec. Znači, ako nas zglob boli, ako je otečen, ako je još ustoji topao, znači to je siguran signal da trebamo da potražimo reumatologa što pre. Onaj, da kažem, običajni ti bolovi u leđima koje imamo ujutru kad se probudimo, koji traju nekoliko minuta, ili blag bol u kolenu povremeno nakon nekog većeg opterećenja, obično nisu znak nekih ozbiljnih bolesti, ali ako ta jutarnja ukočenost traje preko pola sata, ako ima otoka, onda je ipak bolje da se prvo javite reumatologa, on će vidjeti
videti hoće li vas on lečiti ili opet poslati kod kolege fizijatra. E sad, dijagnostika je široka i velika. Kada neko pomisli da treba ispitati nešto što možda liči na neko reumatsko oboljenje, tu postoje analize krvi, pa razna dijagnostika mašinama, ultrazvuk, rengen i tako dalje. Šta je nešto osnovno čime se kreće da biste vi ustanovili da li reumatsko oboljenje postoji? Pa uvek se kreće kao i kod većine bolesti od onih standardnih, običnih analiza krvi u domu zdravlja. Znači, ono što treba prvo uraditi, standardnu krvnu sliku, uraditi sedimentaciju koju svi mi znamo, za koju smo čuli. Idealno je uraditi taj neki C-reaktivni protein, znači to je jedan protein koji ukazuje... Takozvani CRP. Jeste, CRP koji ukazuje na zapaljenje. I treba uraditi onu standardne biohemijski pregled mokraće. Ako je to sve u redu, vrlo je mala verovatnoća da pacijent ima neku zapaljensku bolest. Znači, mnogo je veća... Nema autoimunu. Da, da nema autoimunu bolest, nego je mnogo veća verovatnoća da ima neku bolest, kako mi to kažemo, degenerativnu ili prosto mehaničke prirode. E sad, ako ste našli ubrzanu sedimentaciju, povišen CRP, onda je to možda signal za neka druga dalja dodatna istraživanja, kao što su imunološki nalazi, rentgen, ultrazvuk, magnetna rezonanca i tako dalje. Prelazimo i na sledeću zabludu i ona je u vezi sa lečenjem reumatskih bolesti. Kaže, stanje reumatskih bolesti se ne može mnogo popraviti lečenjem. Moguće je samo održavati postojeće stanje lekovima. Mi danas imamo čitav niz vrlo efikasnih lekova. Imamo sad i neke nove takozvane biološke lekove koji se koriste za reumatoidni artritis, za psorijazni artritis i još neke druge bolesti i koji su zaista doneli ogromnu revoluciju u medicini. Ono što znači da se stanje bolesti popravlja. Tako je, tako je. Mi imamo pacijenta... Ne održava se, nego se popravlja. Imamo dobar deo pacijenata koji kad redovno uzima terapiju je apsolutno zdrav. Znači, ono što njih razlikuje od, da kažem, bilo kog zdravog čoveka je samo što moraju da uzmu svoju svaku redovnu terapiju. To je sjajna informacija. Postoje neke druge procedure fizikalne, da tako kažem, koje takođe mogu da poboljšaju stanje. Koje su to fizikalne procedure i kod kojih stanja koriste? Sad, znate, ima terapiju ultrazvukom, pa pominju se matične ćelije koje se ubrizgavaju zglobove. Dakle, šta tu zaista, što kaže... Šta tu zaista radi? Šta tu zaista radi? Pa, sve zavisi za koga i zavisi šta. Većina fizikalnih procedura jako prija pacijentima. Znači i ultrazvuk i različite struje i tako dalje. I one su neki put odlične za neka akutna stanja koja bi možda i sama prošla, samo što mi tako značajno ubrzamo taj oporavak. A što se tiče nekog njihovog dugotrajnog efekta, na hronična stanja on obično nije baš tako dugotrajan. Vežbe su te koje dugotrajno oslobađaju bola. I znači, kod velikog broja pacijenata sa degenerativnim bolestima, sa hroničnim bolom u leđima, vežbanje može potpuno da zameni lekove. Samo treba naterati ljude da vežbaju. Da to rade. A kada ste spomenuli te matične ćelije ili te druge stvari, znači to ne potpada pod fizikalnu terapiju, to potpada pod takozvane regenerativne procedure. Mi tu možemo da koristimo različite stvari. Možemo iz krvi da izdvojimo krvne pločice, odnosno plazmu bogatu trombocitima. Koriste se preparati hijaluronske kiseline. To može kod pacijenata koji imaju degenerativne bolesti značajno da olakša tegobe, naročito kad se primjeni ranije. Znači tim nekim blagim artrozama koje nisu odmakle. Doktore, prelazimo na sledeću zabludu i ona kaže artritis i artroze su ista oboljenja. E sad, šta je artritis, šta je artroza? Artritis je već ono što smo pričali, zapaljenje zgloba i to spada one zapaljenske ili autoimunske bolesti, a artroze su ova degenerativna oboljenja. Zapravo u osnovi svake bolesti je neko makar blago zapaljenje. Zato je ta sedimentacija i CRP bitno da se urade kada se radi dijagnostika. Vrlo logično. Prelazimo na sledeću zabludu i ona kaže hrana koja sadrži dosta belančevina pojačava simptome svakog reumatskog oboljenja. Ali zašto je ovo zabluda? Zato što baš ne postoje direktni dokazi da mi možemo da kažemo da je to zaista tako. Iako postoje neke manje studije koje su pokazale da hrana bogata proteinima može malo da poveća... Meso, mleko, jaja. Da, malo da poveća stepen, da kažem, aktivacije recimo reumatoidnog artritisa, sa čime se baš svi ne slažu. Ali ono što jeste jasno, znači, hrana koja sadrži dosta belančevina obično sadrži dosta zasićenih masti, dosta šećera, obično to sve prati. Znači, naša zapadna ishrana koja definitivno deluje prozapaljenski. Često su to stariji
koji slabo vežbaju, slabo se kreću, imaju atrofične mišiće. Ako sad njima redukujete proteine i meso, pa ući će još u veći problem. Znači, ipak treba kod njih, već kod starijih osoba, ipak treba ta ishrana da bude dovoljno bogata proteinima da bismo sprečili gubitak mišićne mase. Odlično, kada smo kod gubitka mišićne mase, sledeća zabluda je u vezi sa vežbanjem. I ona kaže, osobe koje imaju neku reumatsku bolest ne bi trebalo da vežbaju, jer čim boli, to se nekako izbegava da se čovjek kreće, nego da miruje, znate, da se to nešto malo i smiri. Ali ovo je zabluda velika, je li tako? Tako je. Tako je da vežbanje je apsolutno potrebno za sve reumatske bolesti, samo treba naravno da bude prilagođeno po tom svom intenzitetu, da kažem, svakom pojedinačnom pacijentu. Jedino možda gde ne bi trebalo vežbati su akutne, teške reumatske bolesti. Ne znam, težak akutni artritis, težak lupus u pogoršanju i tako dalje. Znači, to su neke stvari, ali takvi pacijenti su obično hospitalizovani. Ali šetnja je definitivno stvar izbora. Šetnja svakako, ali ne trebamo da zaboravimo da trening uvek ima tri komponente. Znači, i aerobni trening, i anaerobni, i trening istezanja. Znači, moramo da uvrstimo sve te elemente, male tegiće, šetnjica, možda neke one trake za istezanje i tako dalje. I bit će bolje. Naravno. Razrešili smo zablude, prelazimo na istine i da vidimo šta kaže prva istina o reumatskim oboljenjima. Stres i zagađenje mogu da utiču na pojavu reumatskih bolesti. A što se tiče stresa, to je zanimljivo, rađene su velike studije kod reumatoidnog artritisa, pa pokazano je tako da ako žene imaju stres u porodici, češće oboljevaju, a za muškarce važi ako imaju stres na poslu. Znači, kod njih je stepo... Nama više smeta ovo u porodici, a muškarcima... Da, izgleda da muškarcima je teži taj stres na poslu. I ti ljudi koji su izloženi tom teškom stresu, negdje oko 4 puta češće dobiju reumatoidni artritis. Ono na šta ne smemo da zaboravimo kao jedan od najvećih faktora rizika za reumatoidni artritis je pušenje. Jel da? Tako je, zato što pušenje zapravo menja neke proteine u našem dušniku koji u stvari izazivaju imunski odgovor i pokreću reumatoidni artritis. I još je pokazano da postoji kod ljudi koji imaju paradontopatije, znači oboljenja desni, ako imaju određenu bakteriju, ona takođe može da menja neke naše proteine na koje se javlja autoimunski odgovor i da to pokrene reumatoidni artritis. Može li se, recimo, od stalnog boravka na hladnom, znate da ljudi vrlo često imaju takve poslove da moraju da budu napolju, da li to pokreće reumatske bolesti? Ako vi hronično, mesecima ste izloženi nekim niskim temperaturama? To može da pogorša degenerativne reumatske bolesti. Ali ne i da izazove? Teško da će ih izazvati, ali može da ih pogorša. Ono što još na hladnom ljudi mogu da primete, to je takozvani Raynov sindrom. Znači, to obično se javlja kod mlađih devoje kada im prsti pomodre, kada izađu na hladnoću, pomodre, pobele i tako dalje. Znači, takvi pacijenti isto treba se javiti reumatologu jer može da bude znak početka nekih autoimunskih bolesti. Doktore, prelazimo na sledeću istinu i ona je u vezi sa ženama, nažalost, i kaže, reumatoidni artritis češće pogađa žene. Ti ženski bolni hormoni jesu malo prozapaljenski i malo prave predispoziciju. To je, recimo, najbolje pokazano kod sistemskog lupusa. Znači, vi do menopauze, ako uporedimo muškarce i žene iste starosti, žene oboljevaju 8 do 9 puta češće. Međutim, nakon menopauze, ako uporedimo muškarce i žene, ta stopa oboljevanja je potpuno ista. Znači, tu je ta razlika nekako najjasnija. I evo teme iz narodne medicine, o tome govori sledeća istina koja kaže obloge i melemi od kupusa mogu ublažiti reumatske tegobe. I to svaka baka koju su boleli zglobovi, verujem da je probala i kažu da ovo zaista ima ponekad smisla, je li tako? Pa izgleda da ima i nama se često dešava, dođe tako baka u ordinaciju, kaže bolelo je koleno, stavljala je obloge od kupusa, šta dalje da radi? Pa rekao, je li vam pomoglo? Jeste, nastavite da to radite. Uvek treba... Nastaviti sa onim što donosi boljitak. Uvek nastaviti sa onim što donosi... Sjajno. Postoje neke substance u kupusu koje zaista izgleda da mogu malo da deluju na bol, a postoje jedan drugi faktor. Kupus je vlažan, on je obično, da kaže, malo zgnječe taj kupus, to bude vlažno, isparava i hladi. I kod velikog broja reumatskih oboljenja, naročito kad je nešto akutno, gde se kupus obično istavlja, u stvari to hlađenje je najbolji lek. Ono što bismo mogli
možda čak i više da uradimo je da stavimo nešto što je hladnije, led. Ja obično svojim pacijentima kažem da stave grašak. Oni se začude, a zašto grašak? Pa ja rekao, grašak se uvek najbolje oblikuje oko zgloba. Imam ja ideju, ali može zaleđeni kupus? E, pa probajte. Šalim se, šalu na stranu. Ali, doktore, postoji li, pored tog kupusa, nešto iz narodne medicine što zaista koristi? U smislu neki melem i određenog sastava koji će zaista da donesu boljitak tim zglobovima? Ili, recimo, priča se o kupkama koje se drže ljutu pa prečicu te tople kupke. Šta tu od svega toga zaista pomaže? Ima li nešto smisla? To ima jako puno smisla. Dobro. Znači, ljuta paprika sadrži neku supstancu koja se zove kapsaicin. I to je ono od čega zapravo i potiče ljutina te ljute paprike. Šta taj kapsaicin radi? Pa on, u stvari, mi imamo neke receptore različite za bol. Taj kapsaicin, u stvari, uništava te receptore za bol. S tim, što uvek savet danas postoji gotovi preparati kapsaicina, tačno određene koncentracije, jer sam i ja vidio u svojoj praksi da ljudi... To su kreme. Da, kreme, gelovi i tako dalje. Ljudi stave te obloge ljute paprike i naprave strašne opekotine. Pitajte lekara, ako imate dilemu, nećete tako pogrešiti. I evo je poslednja istina koja je zaista istina i ona kaže: vremenske prilike mogu da utiču na pogoršanje reumatskih tegoba. Koje vreme prija osobama koje imaju reumatske probleme, a koje vreme smeta? Pa, najčešće smetaju te neke, da kažem, promene vremena. Znači, ono na šta nismo adaptirani. Naprimer? Sad, recimo, ako sad nam se ovo desilo da naglo iz toplog vremena idemo u hladno i tako dalje, ili obrnuto. A vlaga, kiša? I to može. U stvari, pred kišu najviše, naročito smeta. Kad padne kiša, obično svi nekako osetimo olakšanje. To je zato što se atmosfera ispuni tim negativnim jonima. Znači, tih negativnih jona imate u šumama, imate oko vodoskokova i tako dalje. Znači, to je nešto što nama generalno prija pored mora i tako dalje. Znači, to je jedan od razloga. Doktore, hvala na svim informacijama koje ste nam dali. Ja imam još dosta pitanja za vas, ali vidjet ćemo se, bit će prilike da nam razjasnite još neke dileme. Hvala vam još jednom. Hvala vam na pozivu. A ja mogu da vam kažem da štedite zglobove dok su zdraviji. A ako osetite simptome nekog reumatskog oboljenja, ne čekajte da prođe samo od sebe. Javite se stručnjaku, jer će lečenje tada biti mnogo lakše. Nemojte i štedeti, nego vežbajte. Vežbajte, tako je, vežbajte. To sigurno koristi. Hvala još jednom.